Svakodnevni medijski navodi i najave političara o promeni vlasti u Beogradu aktualizovali su pitanje da li bi i u Kragujevcu moglo doći do prekomponovanja vladajuće koalicije. Da takve ambicije postoje, nagovestio je pre izvesnog vremena i sam gradonačelnik Veroljub Stevanović, koji je nakon sednice predsedništva URS-a novinarima rekao da početkom jeseni očekuje udar na Kragujevac. U izjavi za našu medijsku kuću Stevanović pojašnjava na koji način bi se moglo pokušati sa promenom vladajuće garniture, s obzirom da za razliku od Zaječara ili sada Beograda, u Kragujevcu nema osnova za eventualno raspisivanje izbora. Raznim pritiscima, podmetanjima, medijskim pritiscima, na ovaj ili onaj način, mislim na narod, populističkom pričom, ovom ili onom, i na kraju kraja kupovinom odbornika. Ako me pitate da li je toga bilo, da. I da li to postoji, da. A da li će uspjeti, ne. Da li ste vi čvrsti u ubeđenju da su svi vaši odbornici vama, ne vama, već stranci do kraja odani, da kažem? Apsolutno, pazite, ja sam u to siguran. Ukoliko uskoro zaista dođe do promene vlasti u Beogradu, Kragujevac bi, prema Stevanovićevim rečima, postao bastion u Srbiji, ali, kako ističe, i primer kako treba da se radi na lokalnom nivou. Ipak, gradonačelnik Kragujevca ne isključuje da bi u tom slučaju moglo doći do intenziviranja pritisaka sa centralnog nivoa. Možda će se baviti i nama. Verovatno će nam zavrnuti poneku slavinu ovde onda, ali izborit ćemo se mi za to. Postoje investitori koji nama veruju, koji znaju šta mi radimo i koji će da preskoče tu priču. Pa će da dođe ovde. Nama je to, dakle, značajno, ali, dakle, mislim da će biti jedno teško vreme u kome ćemo se mi snaći. I time što smo jedini ovakvi, bit ćemo i primer. Ne zato što smo ovo, nego kako treba se raditi. Govoreći o aktualnoj situaciji u gradu i ambicijama opozicije, Stevanović je najavio zanimljivu političku jesen, a uvod u nju svakako će biti predstojeća sednica Skupštine grada, najavljena za petak, 13. septembar.